Savet za bezbedno saobraćaje Gradske uprave Pirot u okviru programa Unapređenje bezbednosti saobraćaja u Pirotu dodelio je Policijskoj upravi Pirot na poklon vozilo marke Fiat Tipo. Ove godine Savet je u cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja izdvojio 12 miliona dinara, dodao je koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. U sklopu tog projekta predviđena je kupovina vozila Fiat Tipo. Danas smo imali prilike da predamo policijskoj upravi na korišćenje vozilo, kao i ostali vidovi unapređenja bezbednosti saobraćaja, tehnička oprema, onda edukacija i svi drugi vidovi koji su od opšteg interesa za bezbednost saobraćaja u gradu Pirotu. Gradski štab za vanredne situacije ove godine za unapređenje bezbednosti vatrogasnoj jedinici u okviru Odeljenja za vanredne situacije Pirot dodelio je na poklon vozilo marke Dačija Duster. Štab za vanredne situacije također svake godine planira sredstva za unapređenje bezbednosti, opšte bezbednosti po pitanju vatrogasno-spasilačkih jedinica, a i drugim vidovima rizika. Ove godine smo predvidjeli da predamo vozilo, terensko vozilo Dačija Duster u sklopu naših aktivnosti dalje saradnje vatrogasnih jedinica sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije i štaba za vanredne situacije grada Pirota. Vrednost je oko 2 miliona i 100, a vrednost vozila za policijsku upravu je 1 miliona i 400. Posle predaje ključeva vozila, Savov je istakao da lokalna samouprava ima dobru saradnju sa policijskom upravom Pirot i vatrogasnom jedinicom u okviru Odeljenja za vanredne situacije Pirot.